Evo, ide Sljivovice sve presti, što će vidjeti. Vidiš se. Možda sam dobro koji šama da dođu njezin jebači tam neko. Da, i Dario kaže, da je rekao, i to je prenijela mi isto, da je rekao Dario, kaže, šta, kaže Dario do mene štabrljavi za neke jebače, kaže šta će doći, da će seliti vani iz kuće. Di sad brtve, vi skidate? Evo tamo ti je, gledaj, ja vidim odavde ju. Da li ima dve? Di? Pa gledaju tamo na prozoru. Ja sam skila sa prozora, gledaj koja fali. I odakle fali. Šta sad Željka laže, vidiš ti gdje, ja sam znači laže. Šta bi ja lažela? Ja sam znači lažela. Me nas kapala. Pitao šta je sa zadnjim stvarima i ogom i sve živo. Gledaj. Gdje cijevi? Tu sve ovo je kraj ovoga. Mariju. Gdje kraj? Ja se kod mene neće da ništa da je i pa sam ništa. Nije kantica za zljevač. Nemam ja, ne znam gdje mi je to. Zašto bi vam pisam na tebi? Aj motaj pusti. Kaže li kao mužno, opet ja na mene. Ovdje. Ovo meni se, ali isto, to sam donijela, to je neka pulica, tamo se i ja snime. Nek se izvlači to. Koja su dice igra se? Ovuda. Laura. Laura se zove. Da. Koliko dugo treba sakuvat to? Ne kuva. Ne da bude pravi, mislim. Da vičeš. Snimaj vičeš. Snimat ću ga, ješ. A sad čekat, ne? Vidi odmah goriva u njoj. Ej, Dole malo dona vezati. kad si ti bila u Crnovu? Kako se kanti gre, kad pojim. Gdje tu? Kantu bijelu, natoči puno vode. Evo stika Milana. Šta radi? Jeđe nisam niš čuo. Pa sam rekao mali došla je Zorana, ajde kad je malo onak. Kad si bila kuva? Koliko da budeš jest? Pa rekao malo došla je Zorana, reći da mi na kon niti ne Pa rekla je ona da je. A ja sam jeo prije nešto sam, kad sam došao. Daj. 24.
Dario, kad vozim učimenicu, kojih misli na to što si danas vidio? Ja